Nebo i zemlja. Odbacite sve što znate o sebi. Odbacite sve što ste pročitali i čemu su vas učili. Gledajte svojim očima. Kada živite svoje postojanje u punom osjećanju, tu ste. Nebo se u vama razvedrilo. Pravljeni smo od zemlje da nosimo nebo, a nismo ni zemlja ni nebo. Mi smo svedoci žive ljubavi između neba i zemlje. Lepo, moj vaš gost, poštovani gledaoci, Slobodan Panić, knjige i objave. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao, dolaziš mi iz Pećinaca i napisao si zanimljivu knjigu. Tako je. Inspiracija? Inspiracija svuda oko nas. Nema problema sa inspiracijom. Pošto sam inače studirao i filozofiju, pa odatle prva ta neka inspiracija. U toku studiranja sam počeo da pišem i onda se sve na kraju odvijalo samo od sebe. Teme su psihologija, religija, ali dotakao si se malo i politike. Jesam. Pa dobro, i ona je negde neizbežna, pošto je deo svakidašnjice, ali sam se trudio da ne budem dosadan i da ne pričam neke sažvakane priče, nego čisto je to kao deo svakidašnjice i samo kao tako. Hvali nam se malo sa svojom knjigom. Pa nemam šta da se hvalim. Sad uskoro je bila promocija u Pećincima, to mi je inače jedna od najzahtevnijih promocija s obzirom da radim... U svom mestu, ili tako? Tako je, to je najteže raditi pred domaćom publikom. Možemo li da očekujemo promociju van Pećinaca? Pa ja se nadam da da. Ja sam uvijek otvoren za te promocije, ali to više zavisi od biblioteka i kulturnih centara koji organizuju sve to. Dobro, ali tvoje ponude, ko nije čuo za tebe, pa malo na mail pošalješ, pa kažeš nešto o sebi. Pa dobro, ima i toga. Ja se trudim da budem aktivan i da ljudi čuju za mene sad. Šta se možemo pročitati u ovoj lepoj i zanimljivoj knjizi? Svašta, zaista svašta. Teme su raznorazne, od problema u porodici preko nekog, neke težnje za nekim promjenama u društvu, ljubavi, života, svesti, tako da jako puno različitih tema. Da li ima istinitih priča, kako su one zasnovane? Pa sve teme su istinite, barem sam se trudio da budu što iskrenije. One su se dogodile ili tako ili... Pa nisu... Si nešto predvideo? Da, nisu u pitanju događaja, više su u pitanju kao neke kratke priče vezane za samospoznaje. Dobro, kaži mi šta se planira, pretpostavljam da prezentuješ još uvek i reklamiraš svoju knjigu. Ovdje si malo ostavi za utiske, ili tako da može da se... Nisu utiske, to su namjerno ostavljene prazne stranice kada se pročita deo koji se zove Tajna 33. A, ovo su stranice smeha. Jeste. Dobro, lepo. Kada se pročita ta Tajna 33, nisam mogao posljednje da ostavim odmah o autoru, nego sam morao neki prostor da ostavim, pošto je dosta upečatljivo. Na mene je jako ostavilo jak utisak dok sam radio na tom pisanju i onda sam morao da stavim te neke 32 stranice smeha. Uglavnom, čitaoci kada budu čitali shvatit će zašto je to tako. Reci mi, kakvi su komentari, jesi imao prilike da je to posle promocije, da se družiš sa čitaocima, šta ti kažu u knjizi? Komentari su pozitivni, ne samo na promocijama, nego uopšte i na Facebooku, pošto sam pisao na Facebooku, tako je i krenulo. Moje pisanje je dosta spontano i prvu knjigu kad sam pisao nisam pisao odmah znajući da će to biti knjiga, nego sam pisao to kao neki skup nečega što mislim i nečega što osjećam i na kraju se to zaobličilo u knjigu. Tako je bilo i pre nego što ću izdati knjige i objave, jer sam pisao na Facebooku, na Facebook profilu i Facebook stranici i tako je sve negdje se zavrtelo i na kraju došlo do knjige. Ima li neka priča ili objava da je omiljena ili su ti sve drage? To je nezgodno pitanje, to uvek ovako, nemam neku omiljenu, možda imam samo objava ili tih nezavisnih mislenih celina koje se onako baš sećam da su bile, energije se sećam sa kojom sam ih radio, možda su neke upečatljivije, neke manje, ali nemam baš nešto omiljeno. Strah od smrti je besmislen, ali nešto govori. Kad malo porazmislim, šta je to što imaš da izgubiš? Sve što možeš da izgubiš, onako nije bilo tvoje. Telo ti je dato na korišćenje, duša je poverena na čuvanje. Lepo, bravo. Život je izazov za uživanje. Nadamo se nekoj lepoj promociji u Staroj Pazovi ili okolini, Slobodana? Može. Ja sam i rekao da sam otvoren za te promocije. To je i najbolji način da se to druženje sa publikom, ta interakcija
ovako može i televizija, kao, ali nema interakcije sa publikom i publika uvijek ima mogućnost da pita nešto ako nije jasno, pošto veliki broj ljudi zna o čemu pišem i onda uvijek postoji neka potpitanja ili pitanja što možda nisu razumeli ili imaju neku dodatnu težnju da se neka tema još produbi. Koja su to pitanja koja? Pa vezano, koji obično, ih zanimaju? Da, obično su vezane za smrt, pošto dosta se, eto, i sada je pročitana jedna misa vezana za smrt. Naravno, bavim se životom, smrt u službi života, ne pričam o smrti kao nečemu što je pesimistično, nego upravo baš suprotno, tako da obično su pitanja vezana za smrt, ali ne samo za smrt, nego i za ljubav, pošto to su jako srodne teme, smrt i ljubav, strast, tako da ima tema koje čitaoci vole da postave. Ima li vremena za ljubav? Pa uvijek pisanja? Ima, da, uvijek ima to i da inspiracije, tako da mora da se nađe. Dobro, lepo. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu? Može, kako da. Kako se zove? Zove se ovo upravo Voleti. Dobro, lepo, završit ćemo s ljubavlju. Tako je. Voleti teško volimo, još teže priznajemo da volimo, a kad i priznamo onda se plašimo koliko volimo. Prepuštajući se svoje emocije, prirodno da ćemo u jednom trenutku osjetiti da smo zbog emocije spremni sve da damo. I svoj život i posljednju kap krvi. Sve. Naravno, za takvu emociju je potrebna velika hrabrost. Ne dešava se često. Ali to nije vrhunac emocije. Tačnije, to je samo prag. Emocionalni vrhunac je moment kada osjećamo da smo spremni ponovo da se rodimo samo da bismo voleli. To je duboko postojanje koje čisto i bezuslovno voli samo sebe. To je stadion kada se ja odmara od Slobodana Panića. Lepo. Poštovani gledalci, preporučuju da počitate knjigu Slobodana Panića, knjige i objave i uživat ćete u njoj. Hvala lepo što si bio gost. Hvala lepo.